imamo i neke konstantne, znači ove aktivnosti na uređenju. Tu moram da pomenem, uprava, odnosno saradnja sa gradskom upravom, javni radovi, već više godina unazad, mi imamo po dva, uglavnom dečaka, mlada momke koji ovaj, rade tri meseca na uređenju prostora u mesec zajednici danas koji radi sve kompletno prostora. Košenje i sve ono što, jer i Tanasko Rajić, odnosno mesna zajednica, ima veliki broj zelenih površina. Baš veliki broj parkova, to treba sređivati. Nije uopšte tako lako, pogotovo u današnje vreme, kada i javno preduzeće Komunalac, sa kojim inače imamo izvanrednu saradnju, jednostavno ne može da sa svojim kapacitetima postigne da uradi to na neki kvalitetan način, pa nam eto oni tako pomažu, gradska uprava i javno preduzeće Komunalac, tako što nam evo već ko zna koliko godina unazad obezbeđuju po ta dva momka koji rade po tri meseca. I ne samo ta tri meseca, mi imamo i pre i posle toga, to je sad već u okviru određenih ulica, u saradnji sa nama, u dogovoru sa nama i Saveta mesne zajednice, dogovaramo se kako da se i onaj prostor, ne samo ta tri meseca, ne sređuju se, ne znam, prostori samo u toku letnjih meseci, to su letnji meseci, nego i pre i posle toga. Naravno, kažem, u skladu sa mogućnostima i naravno, verovatno bi to moglo još bolje i još više aktivnosti, ima ih toliko mnogo. A opet, ne stiže se uvek, pokušavamo, kažem na vaše pitanje, pokušavamo da te mlade ljude uputimo u značaj onoga što se radi. Da treba jednostavno da im bude drago kad izađu, to su mladi ljudi koji imaju sada malu dečicu, ili treba da im bude prosto drago kad izađu, ne znam, na neku površinu, zelenu površinu, da to bude lepo, da to dete može upustiti, a ne da ga zaobilazi.